Град Пирото сради са компанијом Тигр Тарс домаќинот водневног тренинга безбедне вожње за мотоциклисте и мопедисте. Речи о проекту кој финансира и спроводи на територији читаве земље Агенција за безбедност саобраќаја Србије. Тренинг се состоји из теоретског дела, предавања које се одржане у Скупштинској сали и практичног дела вожње на полигону паркинга компаније Тигр Тарс. Agencija za bezbednost zajedno sa asocijacijom za bezbednost motociklista sprovodi treninge bezbedne vožnje, odnosno ovo je samo nastavak započetih aktivnosti. Mi smo u prethodnom periodu imali i obišli preko 30 lokalnih samouprava gde je prešlo preko 400 polaznika. Ono što nije dobro, to je što je po našim analizama i statistikama u 98% slučajeva bila takozvana samoobuka. Cilj projekta je da se unaprede znanja, stavovi i veštine neophodne za bezbedno učestvovanje u saobraćaju, jer je statistika za Srbiju katastrofalna. Imajući u vidu da je svaka deveta nezgoda sa smrtnim ishodom u Srbiji, mi smo prošle godine izgubili 579 ljudi u Srbiji. Dakle, Srbija nije Tajland, nije Tajvan, nije Kina da može sebi da dozvoli ovoliki odliv ljudi u saobraćajnim nezgodama. Dakle, saobraćajne nezgode su definitivno na trećem mestu po smrtnosti u Srbiji i najčešće nam odlazi ono najvrednije, a to su mladi od 18. do 30. godine. Grad Pirot podržava sve projekte koji imaju za cilj da unaprede bezbednost građana u saobraćaju. Za razliku od ostatka Srbije, statistika za grad Pirot je nešto povoljnija. Naša statistika je za razliku od drugih lokalnih samouprava prilično dobra i ova se aktivnost kod nas konkretno u Pirotu sprovodi pre svega iz preventivnih razloga, jer statistika kaže da je položaj motociklista dobar, da se u velikom procentu nose kacige, nosi se zaštitna oprema, ali je prepoznato veliko povećanje broja skutera i mopeda, gde su to uglavnom mladi vozači srednjoškolci koji su skloni nebezbednom ponašanju. Tigr Tires je u skladu sa misijom da bude društveno odgovorna kompanija podržao i ovaj projekat. Tigr Tires kroz svoj projekat Growing Together ili Napredujemo zajedno je prepoznao tri veoma bitne vrednosti za nas, a to je prvenstveno bezbednost ljudi, zatim obrazovanje i zdravstvo. Što se bezbednosti ljudi tiče, to je akcenat ne samo na naše zaposlene, ne samo na izvođače rada u kompaniji Tigr Tires, nego na sve ljude koji se na neki način imaju, da kažem uslovno rečeno, kontakt sa Tigr Tiresom ili su naši sugrađani. Fabrika dvotočkaša kompanije Tigr Tires jedan je od lidera u proizvodnji kvalitetnih i bezbednih guma za dvotočkaše. Naše gume voze i prepoznate su pre svega u Evropi preko 40 najrenomiranijih skuter i moto modela nose naše gume. Naša guma City Grip ima izuzetno dobro držanje na mokrom, tako da je s aspekta bezbednosti prva liga, što bi rekli. Takođe, u toku industrializacije sve naše gume prolaze veoma restriktivne testove bezbednosti, tako da pre nego što guma i bude na tržištu, Michelin garantujemo i mi garantujemo da su gume izuzetno bezbedne. Danas su obuku prošli motociklisti. Drugi dan treninga bezbedne vožnje u organizaciji Agencije za bezbednost saobraćaja Srbije, grada Pirota i kompanije Tigr Tires namenjen je učesnicima u saobraćaju koji voze mopede i skutere.